Tako je, Laki. Evo ima neko bolji, ej. Ajde, ajde. Ovo je razam, već tako je. Bravo. Ajde, reši nešto. Možete nekako, bravo. Bravo, bravo, Slovenac, vrlo pametno. Bravo. Bravo! Bravo, majstore! Bravo! 5-3, 5-3. Op! Stigni! Nije do terena, nije! Tako, Janez! Bravo, šta ti ide? Malo, ovo je komedija, ej. Ovo je 9-3. Tako je, bravo! 10-3. Unakazili. Bravo, Abi. Ali sad će se probuditi. Tako je. 11-3.